Gledate Dan uživo u nastavku o politici. Članova Saveza za Srbiju sve manje. Nebojša Zelenović odlučio je da ide na lokalne izbore u Šapcu i time, kako kaže u Savezu, ispao iz voza. Sledeći koji bi mogao da ispadne iz voza je Saša Paunović, predsednik opštine Paraćin, koji i dalje vaga šta da uradi. U okviru Saveza postoje i nesuglasice između pojedinih članova Demokratske stranke i Dveri. A o svemu tome, kao i o kampanji bojkota, razgovaram sa potpredsednicom Narodne stranke, Sandu Brašković Ivić. Dobar dan, dobrodošli na N1, hvala što govorite. Dobar dan, hvala za dan na uživo. Pozivu. Potpredsednik Narodne stranke danas, Nikola Jovanović, izjavio je da je odluka Nebojše Zelenovića strateški pogrešan potez. Šta to praktično znači? Zbog čega strateški pogrešno? Koliko ja znam, dogovor je bio da se ide u opšti bojkot i da prosto na neki način poručimo i domaćoj i svetskoj javnosti, evo Vučiću i njegovim satelitima prepuštamo Srbiju, neka vladaju kako hoće, pa da vidimo. Da su možda gospodin Zelenović i još neki drugi ljudi drugačije tražili, drugačije postavljali stvari, gospodin Zelenović je govorio sve vreme o tome da ide u bojkot. Međutim, sad je ispalo da je on pod bojkotom smatrao bojkot parlamentarnih izbora, a ne lokalnih izbora. Ali znate, ja negde mogu da shvatim njegov lokal patriotizam i potrebu da on odbrani svoj grad. A vi ste da reći samo o lokal patriotizmu? Od Sandokana, pazite, od Sandokana. Ali Sandokan u Šapcu će jako smetati, a neće smetati Sandokan na čelu Srbije koji će nota bene biti na lokalnim listama, pa i to i Šabačkoj zajedno sa Sandokanom, ovim lokalnim Sandokanom, i nosit će i listu za parlamentarne izbore. Mislim naravno na predsednika Republike Srbije Aleksandra Vučića, koji će, zna se već, nositi i lokalne i pokrajinsku. Odnosno, pretpostavljate, pošto još nije... Pa, mislim, pričaju ove kolege u Skupštini naprednjaci, oni to već govore, da se to zna. Sad, naravno, ne zna se dok ne pročitamo na onom listiću, ali ja vam samo prenosim šta se priča. Pošto je to do sad bilo tako, ja mislim da Vučić, koji ništa ne menja u svom radu, još od vremena kad je bio radikal, neće menjati ni sada. Pre neki dan ovde u studiju bio je gospodin Paunović i on je govorio o tome da je, kada se govorilo o bojkotu, kada su sve partije bile zajedno, kada je taj jedinstveni stav o jedinstvenom bojkotu parlamentarnih izbora bio razmatran. Takođe, bilo je reči da će se naknadno govoriti u Savezu o lokalnim samoupravama, o tome da li na lokalu bojkotovati ili ne, ali da do tog razgovora nikada kasnije nije ni došlo. Da li se i kada u Savezu za Srbiju razgovaralo uopšte o mogućnosti da se bojkotuju parlamentarni izbori, a da se ipak u ovim opštinama na kojima su deo opozicije na vlasti izađe na izbore? Koliko ja znam, pazite, ja moram da se ogradim jer nikad nisam bila na sastanku lidera Saveza za Srbiju, ali koliko ja znam, uvek se govorilo o totalnom bojkotu. Totalni bojkot uključuje bojkot kako parlamentarnih izbora, tako i izbora za mesne zajednice. Tako da ja, mislim, što se tiče gospodina Paunovića, vi ste rekli Savez za Srbiju ima sve manje članica. Eto, otišao je gospodin Zelenović, sad i Paunović. Paunović ne može da ode iz Saveza za Srbiju zato što je on deo Demokratske stranke i Demokratska stranka treba da vidi da li će on snositi neke sankcije, šta će se tu dešavati. Ali mislim da mi smo kao Narodna stranka pokazali jedno maksimalno poštovanje principa i date reči. Dali smo reč da će bojkot biti na svim nivoima i mi smo svoj odbor Šabački, koji se spremio da izađe na lokalne izbore, isključili iz stranke. Teška srca, to su dobri ljudi, ali ne možemo, znate, Savez za Srbiju, u boj kreće, jedan deo hoće, drugi deo neće. Ali evo, baš pre vas je ovde u studiju bio i arhitekta Dragoljub Bakić. Inače, on je
kao što dobro znate, dosta aktivan u svim mogućim građanskim inicijativama. Jeste, on je podržao. On je podržao, da. Izlazak Zelenovića, i eto, imaju svoj predlog, svoju viziju Šapca kao mesta koji bi mogao da bude grad gde će se okupiti opozicija, pa da bude na neki način pandan Beogradu, kako je on to nazvao, glavni opozicioni grad. Ima, dakle, i te argumentacije, ima i ljudi koji misle da ne bi bilo strateški problematično da se na lokalu izađe, a da se bojkotuju ukoliko je takav već stav i ovi veliki, da kažem, parlamentarni izbori. Posebno ako se uzmu argumentacija iz lokala, sa lokala, ono što smo čuli prethodnih dana, to je da, kako kažu i Paunović i Zelenović, da u tim mestima ipak postoje nešto bolji, prema njihovom mišljenju, izborni uslovi nego ovi koji se kritikuju u Republici. Što se tiče samih izbornih uslova koji postoje u tim mestima, ja ne sumnjam da su ti izborni uslovi bolji. Međutim, vi ne možete da cenite stanje jednog celog organizma ako uzmete jedan nokat. Jer ako pogledate broj, ja sad malo kao doktor govorim, ali ako pogledate broj birača koji su zajedno u Paraćinu i u Šapcu, onda je to zaista jedan zanemarujući broj. To je ukupno nešto više od 100.000 ljudi, naspram čini mi se 6 miliona koliko je rečeno da postoji u okviru na ovom biračkom, jedinstvenom biračkom spisku građana Srbije. Ne vidim koliko to može da poremeti bitno ili bilo šta bitno da pokaže. Uostalom, imali smo sada vremena da se napravi jedna komparacija kako izgleda vlast u Šapcu kada to vode ljudi koji razumeju šta je to demokratija i šta je to prava diskusija među ljudima i šta je to kad se pitaju građani. Uostalom, i beogradske vlasti, recimo, koja građane ne pita ništa i koja je napravila jedan darmar od ovog grada, da se tako izrazim. Vidite, ne može se, ja ponavljam, ne možete vi da izlaskom na izbore u Šapcu branite Srbiju. Bojkot zaista, ako smo se dogovorili da će da bude totalan, mora da bude totalan. Svako, ako iskoristim, izvinite, tu vašu metaforu za nokat, da, zbog čega onda, kako onda to utiče na bojkot? Ako je to toliko malo i toliko zanemarljivo, zbog čega onda taj izlazak, prema mišljenju većine u Savezu, toliko utiče na ideju bojkota? To ne utiče mnogo na ideju bojkota i ja lično mislim da se tome daje preveliki publicitet. Ja, da se ja pitam, ja bi to jednostavno pustila. Hoćete da izađete, idete mimo dogovora, tako ste odlučili, pogrešili ste, igrate ruski rulet. Ako vam stvar ne ispadne kako treba i ako se desi da SNS ipak pobedi, a može vrlo lako da pobedi, jer će se sve SNS snage baš tu strpati, da tako kažem, u ta dva mesta, šta će se onda dogoditi? Koja se onda poruka šalje? To je jedna stvar. Druga stvar, znate, morate na vreme, ako želite da idete na izbore, a gospodin Zelenović, ne govorimo o Paunoviću koji je ipak potpredsednik DS-a, ali Zelenović vodi stranku Zajedno za Srbiju, on je trebalo da kaže pre nekoliko meseci: hajde da pričamo o delimičnom bojkotu. Da pričamo o tome da bojkot bude samo na parlamentarnom delu, a da ne bude na lokalnom delu. Ali vidite, trebalo je onda razdvojiti izbore. Vučić to nikada ne bi dao, zato što je njemu sasvim jasno da on ima te lokalne šerife mnoge koji drže vlast, a koji su strašno izbrukali ljudskost. Ne Srpsku naprednu stranku, nego su izbrukali sve što se izbrukati može. I ti ljudi, oni ne bi postigli ništa da im nije Vučić taj koji će nositi
listu u tim opštinama, odnosno gradovima. Prema tome, Vučić želi da svojim imenom, svojim autoritetom podigne rejting u svim opštinama i gradovima i on nikada ne bi razdvajao parlamentarne od lokalnih dobro, izbora. Ruku na srce, to nije prvi put da neki lider stranke sebe stavlja kao noseći ali na svim listama. Pa... Razumete, ali hoću kažem, ima tradiciju kod nas, mislim, i pa ima, pre pa ima tradiciju, ali to Vučić ovde stalno radi i radi to do vulgarnosti, razumete. On radi nešto što je nepojmljivo da je i u mesnim zajednicama on na listiću. A on je ipak predsjednik države. Stav predsjednika međunarodne zajednice je pak da bi trebalo da se izađe na izbore. Kakve onda mogu biti efekti? Šta bi pre svega za vas bio uspeh bojkota s obzirom na to da je to očigledno da će izbori biti proglašeni legitimni? Uspeh bojkota što se tiče brojki je definisala gospođa Maja Gojković koja je dva puta u svojim izjavama rekla da će sigurno 50% građana izaći na izbore. Ako izađe 50% građana, onda je bojkot uspeo. Znači, Maja Gojković je bila ta koja je definisala koja je to brojka. Bojkot nije cilj, bojkot je sredstvo da se pokaže i domaćoj i međunarodnoj javnosti. Da smo mi, da je opozicija u Srbiji ozbiljna i da smo mi spremni da kažemo evo Vučiću i njegovim satelitima, čitava Srbija, pa da vidimo kako on to radi. Mi ćemo napraviti jednu vrstu sanitarnog otklona, da se tako izrazim, možda malo oštro, ali je to tačno. I nećemo učestvovati u ovoj farsi od izbora, jer ovo jeste farsa od izbora. Vi šta god pogledate, kad pogledate televizije sa nacionalnom frekvencijom... Ali kome to govorite? Kome govorimo? Govorimo ljudima iz međunarodne zajednice. Ali oni kažu nije farsa. Ljudi iz međunarodne zajednice ne kažu nije farsa. Oni kažu treba da učestvujete na izborima. Zato što ljudi iz međunarodne zajednice imaju svoj interes. Ne rade oni to zato što oni nas Bog zna kako vole ili žele da u Srbiji ovde vlada demokratija i da im je to najvažnije na svetu. Njima je Vučić poglavica koji će njima oposliti određene stvari, pre svega oko Kosova i Metohije. I oni traže da se učestvuje na izborima, da bi evo te odluke i sve ostalo što dođe posle imalo legitimitet. A mi upravo taj legitimitet nećemo da damo i nećemo u tome da učestvujemo, jer naš cilj jeste da dovedemo do pravičnih i fair izbora i do izbora u kojima će se posle i građani posle tih izbora nešto pitati, gde će oni nešto odlučivati, a sada ne odlučuju ni o čemu. Ali kako ćete dovesti do toga što vi želite? Ukoliko izađete iz svih institucija, u njih će na mesto vas doći druge stranke s obzirom na spušten cenzus i na najave partija koje će učestvovati uz podršku međunarodne zajednice koja će pozdraviti izlazak bilo koga na izbore. Tako da ćete vi ostati i van institucija, a u političkom životu koji je formiran tako da parlament funkcioniše, ima svoju opoziciju, postoje stranke koje se protive Vučićevoj politici. Pa sjajno, bit će... Koji su vaši alati? Ja sad, ali pazite, kakav će to biti parlament? To će biti parlament u kome će ogromnu većinu imati SNS, u kom će Kobajagi sa tim cenzusom od 3%, u opoziciji ostati Šešelj koji je duhovni i politički otac Aleksandra Vučića, u kom će verovatno desničarske snage tipa Miše Vacića tražiti još žešće, još desnije, još, da tako kažem, krvoločnije neko obračunavanje sa svim i svačim. I to će biti slika srpskog parlamenta, pa onda neka međunarodna zajednica, neka Brisel vidi koga je to podržao i šta je to rodio. Jer dati podršku takvim ljudima stvarno nije lako. Kad se okrene to ogledalo,
Zamislit ću se. Dobro, mada nije u Evropi takav parlament i takva vladajuća struktura, neće biti premijerna po tome kako ste opisali u Srbiji. Desnica je ojačala, pogotovo u istočnoj Evropi, pa su ti, da kažem, parlamenti sasvim priznati od Brisela i tretiraju se kao legitimne vlasti. Iako Fides ima svoje probleme, naravno. Jeste, ali oni nemaju problem koji ima Srbija i nemaju predsednika države koji je ujedno i predsednik stranke, odnosno predsednika stranke koji je ujedno i predsednik države, bolje da tako se izrazim, koji je dao određena obećanja i koji treba određene stvari da ima posle. Dobro, i da se vratimo. Gde će onda biti Savez za Srbiju? Gde će biti te stranke van takvih institucija? S kakvim alatima ćete onda vi imati mogućnost za političku borbu? Ja ne kažem da će biti lako. Biće veoma teško. Biće teško i finansijski jer nemate sredstva iz budžeta. Teško je i sada doći do televizija, do novina. Mi se nadamo da ćemo uspeti da ipak zadržimo one medijske partnere koje smo imali do sada i bez obzira na bojkota. Uostalom, ja bih vas podsjetila i na rečenicu gospođe Tanje Fajon, koja je odlazeći iz Srbije, rekla da ona smatra da sa celokupnom opozicijom međunarodna zajednica treba da nastavi razgovor i onom koja bojkotuje i onom koja će biti u parlamentu. Šta je to o čemu je Vučić govorio? Da će ove godine Srbiji po pitanju Kosova biti ponuđeno nešto što će teško moći da odbije, a neće smeti da prihvati? Pa znate, Vučić uvek pravi psihodramu od svega. On kaže, eto, niste hteli moj predlog, a njegov predlog nije izneo. Njegovo je bilo da iznese predlog pred građane, da počnemo da ga iznese od toga da ga iznese pred poslanike Narodne skupštine Republike Srbije. On je govorio o razgraničenju, ali nije rekao šta je to razgraničenje. S druge strane, njegovi su se saradnici razmileli po svetu i crtali neke tamo granice, koje opštine idu, Mitrovica ulazi, pa Mitrovica ne ulazi, pa ulaze samo Leposavić i Leša, kao ovo drugo sve ide Albancima, pa se daje jedan deo. Jeste vi videli te mape o kojima govorite sada? Pa ja nisam te mape videla, ali sam te ljude čula. Tako da, mislim, po Chatham House rules ne mogu da govorim ko su oni bili i gde je to bilo, ali ja vam kažem da se o razgraničenju, o mapama, o varijantama itekako pričalo, a nije bilo srčanosti, nije bilo obraza da se izađe pred poslanike i da se iznese, pa neka se sednica i zatvori za javnost, ali mislim da... I šta su vam rekli ti ljudi o kojima nećete da ih imenujete, kakve su bili odgovori na te predloge o razgraničenju koji su oni nudili? Dokle se na kraju došlo? Na kraju je to sve prosto stalo, zato što je Aleksandar Vučić video da mu to neće proći, a nije mu prošlo zato što su ljudi skočili, ali skočila i Srpska pravoslavna crkva koja se tome zaista usprotivila. On nije hteo, nije imao snage da ide protiv crkve. On je mislio da će mu to proći otprilike kao ono otimanje penzija i plata. Ali ovo je nekako bilo emotivno pitanje i suviše i to nije prošlo. Dobro, i sad smo došli do te situacije. Ali nikad nije, nešto... pazite, ali nikada nije... Nikada nije rečeno šta je tačno ponuđeno, nego je stalno pa moglo bi ovako, moglo bi onako, znate. Dobro, pa i vi kažete da je to bilo u fazi pregovora, da nije bilo jasno formulisano i jasno definisano. Albanci su bili apsolutno protiv bilo čega od toga, znamo, da. Protiv bilo kakvog razgraničenja. Srpska strana je o tome raspravljala, ali je loše, znate, kad se to raspravlja u nekim forumima, tako ja znam da moraju da postoje i ti kanali, paralelni kanali komunikacije, ali ako je neko ozbiljan političar, ako pretenduje na to da bude državnik, ako
kaže treba da me slušate ili niste hteli da slušate moj predlog, pa mi nikad nismo čuli iz njegovih usta taj predlog koji jeste. I sad smo došli do toga da kaže da, bar prema onome što kaže predsednik Vučić, da od tih predloga razgraničenja nema ništa, da ćemo dobiti, da ne ponavljam i treći put, ovo što ne smemo da odbijemo, moramo da prihvatimo. Šta je to prema vašem mišljenju? Ja ne mogu da špekulišem šta bi to moglo da bude. Verujte mi, umorna sam od špekulacija šta bi to moglo da znači, kao što nisam znala ni šta je to razgraničenje, šta se po tim podrazumeva. Znate, da li je to pola Kosova ili je to ovo što ispade na kraju dve opštine na severu Kosova. Kako je na kraju ispalo, pa je onda se s tim stalo. Neka Aleksandar Vučić izađe pred novi skupštinski saziv, neka to iznese, pa neka onda vidi kako će ti ljudi koji su svi njegovi i zavise od njega, i on ih je tu doveo i postavio, kako će oni reagovati i kako će reagovati građani Srbije. Znači, mi hoćemo da čujemo taj predlog i mi ćemo naravno van institucionalno reagovati onako kako budemo mogli. Regionalna pitanja su takođe u fokusu kada govorimo pre svega o Crnoj Gori i o Bosni i Hercegovini. Dokle može da dovede ova pojačana retorika koju imamo sa svih strana prethodnih nedelja i meseci? Znate, ja sam žena koja već ima dosta godina i izbeglica sam iz Hrvatske. Došla sam iz Zagreba 1991. godine i pamtim dobro do čega pojačana retorika može da dovede. Konkretno sa Crnom Gorom mislim da crnogorska vlast i gospodin Đukanović nisu smeli da taj zakon potpisuju i donose, ali i gospodin Vučić je mogao da nađe načina i diplomatskih sredstava da se na neki način to spreči, zato što se radi ne samo o Srpskoj pravoslavnoj crkvi, nego o srpskom narodu u Crnoj Gori koji tamo čini po popisu trećinu stanovništva. Jeste vi očekivali jako burnu reakciju u Crnoj Gori? Ja, pravo da vam kažem, nisam očekivala ovako burnu reakciju, ali onda sam shvatila kad sam se uključila na psihijatriju, isključila iz politike, a uključila sebe na psihijatriju. Znate, kad ljudima dirnete u nešto što im je emotivno, što im je deo identiteta, onda oni odreaguju jako burno. Jer nisu samo ljudi srpske nacionalnosti, nisu samo Srbi u tim molebnim litijama, nego su to i mnogi ljudi koji se izjašnjavaju kao Crnogorci, koji su i članovi DPS-a, ali negde im je to bilo onako teško da prihvate da sada to uzima država, pa onda može da to daje, ne znam, nekoj nevladinoj organizaciji kakva je ova crkva Miraša Dedeća. Šta vidite kao moguće rješenje ove situacije? Moguće rješenje bi bilo da se taj zakon povuče. Mislim da ne bi bila nikakva sramota da Milo Đukanović to povuče i da kaže, pošto je reakcija građana Crne Gore takva i takva, da on eto, taj zakon prosto povlači i da se i to izglasa. U ostalom, znate da je... Mislim, to može se da se izvinite u izbornoj godini, jer to se već 6 godina... Ali pazite, da je bilo pameti 90. godina, pa da se neke stvari povuku, da i Tuđman povuče ono da je srpski narod prosto izgnao iz Hrvatskog ustava, mi smo bili konstitutivni narod, pa da je bilo pameti i u Bosni i Hercegovini da se stvari drugačije postave, ne bi do ovakvog krvoprolića i nesreće došlo. To nije bilo u 19. veku. Svi ljudi koji danas vode svoje republike, svoje države, vrlo se dobro sećaju šta je bilo i kako je bilo. I evo, ja plediram da prosto se osvrnu malo i da povuku ručnu, što bi se kolokvijalno reklo, i da nije sramota reći ovo je greška,
nećemo ovako. A kolika je greška Milorada Dodika u Bosni i Hercegovini, u Republici Srpskoj, da sada zaoštrava retoriku? Pa Dodik uvek predizborno zaoštrava retoriku i to nije nešto što je novost i to naravno nije ni nešto što je mnogo pametno, a pogotovo što on, znate, on pre neki dan njegovi nisu glasali za ovu deklaraciju o ugroženosti srpskog naroda u Crnoj Gori, a sad on nekako tu srbuje. On je prosto uzeo tu retoriku ranih 90-ih svaki put pred izbore i to mu prolazi. I pitaću vas samo još za kraj, kratko, u zakonu o nestalim bebama, to je jedna od stvari kojom ste se vi pozabavili u Skupštini. Dosta ste se temeljno pregovorili o tom zakonu i iskoristili ste i prilično žestoku i jako bih rekao argumentaciju. Rekli ste da je u pitanju janjičarski zakon. Pa jeste, znate kako, svodi se na to da je taj zakon zaista janjičarski, jer to se radi o otkupu dece. Umjesto da se uvedu neki amandmani koje su tražila roditeljska udruženja, ja ću vam samo reći šta je potrebno. Potrebno je samo da se kaže, uvešće se u istraživanje, u mehanizam istraživanja zločina DNK, obavezna DNK analiza. To recimo ne stoji. Nego, evo ti, do 10.000 evra, pa onda ti posle moraš da ćutiš i ne smeš više da tražiš istinu o svom detetu. Verujte mi, ja sam se i kao političarka, a i u svojoj dugoj psihijatrijskoj karijeri, i to i u Hrvatskoj i ovdje u Srbiji, susretala sa ljudima koje je izjedao crv sumnje da im dete nije preminulo u bolnici, nego da je ono oteto. Oni su tražili samo istinu, nikom i nikada nije pomenuo novac. Ne možete vi roditeljsku tugu i bol prodavati, to je ispod svakog nivoa. Hvala vam na ovom razgovoru, bila je ovo naša tema dana.